Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu podcasta Elektrifikacija 2.0. Ako ste gledali prethodnu epizodu i poželeli da postanete prozumer, a želite čujete iskustva drugih ljudi koji to već jesu, onda ste na pravom mestu. Danas je sa nama Miloš Lončar, prvi prozumer u Srbiji. U prvoj epizodi podcasta razgovarali smo o tome kako se postaje kupac-proizvođač i kako se gradi solarna elektrana. Sve je počelo sa promenom zakonodavstva iz oblasti energetike u aprilu 2021. godine. Prvi prozumerski ugovori su potpisani u aprilu 2022. godine, a evo sada, nakon godinu dana aktivne primene ovog instituta, razgovaramo o tome kako je zaista biti prozumer u Srbiji. Moje ime je Vladan Šćekić i dolazim iz Centra za unapređenje životne sredine, a kao što sam već najavio, sa nama je Miloš Lončar, koji je prvi prozumer u Srbiji i njegovo domaćinstvo je upisano kao broj 1 u registru kupaca proizvođača. Dakle, evo, nakon nekih 1000 već domaćinstava imamo priliku da ugostimo Miloša i Miloš će nam iz prve ruke reći kako je protekla njegova prethodna prozumerska godina. Zdravo, Miloše. Zdravo, Vlado. Drago mi što ste me pozvali i što imam mogućnost da podelim svoje iskustvo koje se, nadam se, će olakšati drugim prozumerima da steknu taj status. Da, kao što sam rekao, ti si zaseo na čelo prozumera, imaš prvo mesto i odatle niko ne može da te skine. Pa dobro, imao sam sreću da sam prvi registrovan, ali ja mislim da je dosta ljudi koji su u početku u isto vreme kao i ja dobili taj status. Dobro, reci mi, kakav je osjećaj biti prvi prozumer u Srbiji? Da li se osjećaš posebno zbog toga? Pa, ne osjećam se nekako privilegovano, ali lepi osjećaj biti na nečemu prvi. Jeste, pa upravo zbog toga. Mislim da je jako lepo biti prvi, pogotovo u ovako nečemu što je i lepo i napredno i što će nas negde povesti u budućnost, pa na čelu i sa tobom. Tako je, volim to i mislim da sam i zagovornik solarne energije, tako mi je drago da mogu da i to promovišem. To je sjajno. Reci ti meni odmah na samom početku, šta je tebe motivisalo da tako brzo uđeš u stvari u izgradnju solarne elektrane? Pa, dobro, pod navodnicima brzo, to je bio moj neki dugoročni san, da imam neku sigurnost, nezavisnost po pitanju energetike. Dugo godina sam ja pokušavao da to sprovedem u delo. Na kraju mi se ta prilika i omogućila tako što sam krenuo da dizajniram svoju porodičnu kuću za svoju porodicu i samim tim sam i želeo da implementiram u energetski efikasnu kuću i solarnu elektranu, tako da sam time i pokrenuo sve to. Osnovne stvari su mi bile da, pored ekonomskih, što je jako važno, i ta neka briga za životnu sredinu i nezavisnost i sigurnost. Dobro, ajde za sekundu samo skrenemo sa solarne elektrane. Znači, ti si otprilike u celu priču krenuo onako kako je negde, propisano energetskom tranzicijom. Dakle, prvo si obezbedio da kuća troši što manje energije. Tako je, mislim da je to sastavni deo jako važan, da je to ceo sistem elektroenergetske kuće ili pasivne kuće. Znači, to je urađena instalacija, grejanje, efikasno grejanje, urađeno stolarija zamenjena, projektovano tako da bude pravilno okrenuto. Sve te sitne stvarčice koje doprinose da se što manje energije koristi. I samim tim kad sam implementirao solarnu elektranu, ta elektrana nije morala da ima 100 kW, moja elektrana je oko 5 kW invertorske snage i ona zadovoljava da pokrije skoro 80%, čak nekad i 100% s moje potrošnje. Ajde samo nam reci koliko je kvadratura kuće koje Pa, bruto kvadratura je oko 270 kvadrata. Dobro. Ajde, vratit ćemo se na to onda malo kasnije, ali reci mi, obzirom da si ti to radio, ti si planirao to sve da uradiš negde, ali obzirom da si na samom početku radio, tada još nije bilo ni sve definisano zakonski do kraja, nisu ni dokumenta sva postojala i tako dalje. Gde si ti informisao? Jesi čitao zakone iz oblasti energetike, uredbu koja reguliše način obračuna i kriterijume? Ja ne znam ko čita zakone, u ovoj državi možda prespavanje malo, ali u suštini informisao sam se preko interneta. Pošto me ta tema interesovala, čitao sam dosta sadržaja, blogova, sajtova oko toga. Čak nisam imao u glavi ni uredbu na osnovu koju smo uradili, čak sam planirao da imam i baterije i sve ostalo.
kada je počelo da se u javnim medijima spominje uredba za prozjumere, nije mi dugo trebalo da uvidim da ima i ekonomskog razloga da idem u tom smeru i krenuo sam. Tako je, kao što ste rekli, u početku nije sve to bilo definisano. Nije se znalo koji su tehničke preduslovi da postanete prozjumer. Bilo je tu dosta onako učenje i sa strane nas, i sa strane investitora, izvođača i od strane samog EPS-a, države i sve ostalo. Onog trenutka kada se nekako definisalo šta je potrebno da postanete prozjumer, ja sam imao prijatno iskustvo da se sve to završilo skoro u mjesec dana. Pa dobro, za sam početak to i nije u principu toliko loše. Čuli smo da i po 3 mjeseca ume trajati. Mislim, ranije bar. Pa ako uzmete u obzir da sam ja ceo proces kad sam krenuo trajalo negde oko 11 mjeseci, to totalno menja sliku. Ja nekako uvek želim da budem pozitivan i ne želim da uvek napominjem sve te negativne stvari. Bitno je da se to pokrenuli, da kad se to definisalo i kad je postojala volja, da to može brzo da se uradi. Da. Dobro, ti kad si sad krenuo da pripremaš taj idejni projekat solarne elektrane, si radio neke proračune koliko brzo će ti se isplatiti, koliko će generisati struje, negde tu ekonomsku pa jeste, to je ovako bilo malo sa moje strane, pošto dosta stvari je bilo nepoznato. Za stvarnu računicu koliko će vam biti to, za koliko će vam se vaše investicije isplatiti, potrebni su egzaktni podaci. U trenutku kad sam ja to dizajnirao, bilo je dosta pretpostavki. Čak i kad se ta uredba pojavila po principu neto merenja, ja sam išao pretpostavku da će to biti stvarno neto merenje. Pri toj računici, sad dosta ovako oscilira, bilo je da će mi se sistem isplatiti između 5 i 12 godina u tom trenutku. Jer još nisam znao koliko će trošiti na grejanje, kako će to sve izgledati i ostalo. Sada, posle otprilike godinu dana neke eksploatacije, kad sam stvarno dobio neke činjenice i bacio na papir, ispostavilo se da će moja investicija da se isplati za otprilike 20 godina. To je prilično dugačak period. Prilično dugačak period jeste. Ako se gleda sa poslovne ili biznis stranice ili ekonomske impakta, prilično dug period. Pogotovo ako se uzme u obzir da proizvođači deklarišu da sistem bi trebalo da radi 25 do 30 godina. Da. To jeste, ali opet postoji ono zadovoljstvo proizvodnje čiste energije, svoje energije. Postoji jako puno dobrih stvari, što se kaže vezano to. A pogotovo ako imate energetski efikasnu kuću, ja sam lično zadovoljan svojim računima. Za razliku da nisam imao taj sistem. Znači, neka ušteda postoji. Samo bih voleo da je to veća ušteda i da se solarna energija omasovi, što se kaže u Srbiji. Da. Dobro, ti reče da si sve radio na novu kuću, je li tako, ako sam ja dobro razumeo? I stavio si 5 kW. Invertor mi je 5 kW, a snaga panela mi je 6 kW. Negde da može da uvek se stavi malo veći buffer. Tako je, da. A na osnovu čega si odlučio baš toliku elektranu? Je li to vezano sad sa proračunima ili je to više bio kao neki probni balon, pa kao ajde da vidimo s 5 kW? Pa to je bilo vezano sa mojim proračunima otprilike koliko sam ja mislio da će moja energetski efikasna kuća da troši. I dizajnirao sam je da mi pokrije blizu 90% moje potrošnje. Pošto sami tehnološki sunčana elektrana nije kao nuklearna elektrana, da uvek imate isti izlaz, malo dosta zavisite od vremena. I onda ne možete uvek da dimenzionišete na 100%. Da bi dimenzionisali na 100% morate mnogo da overdimenzionišete. Dobro, sistem koji si postavio, to je klasičan sistem koji je povezan na mrežu ili je hibridni sistem sa baterijama? Ja sam u tom trenutku planirao da idem na baterije, jer tad nije postojala uredba, tako da sam implementirao hibridni sistem. Ali to se promenilo onog trenutka kada sam saznao za uredbu. Ekonomski je mnogo isplativije davati struju i povlačiti je, nego investirati u baterije, jer su baterije otprilike dižu investiciju za duplo.
Da. Znači koliko elektrana, toliko i baterija otprilike. Da, zato što ne možete vi da stavite koliko vi hoćete baterije. Vi morate da stavite onoliko koliko je podržano za taj invertor. Koliko minimalno baterije treba i ostalo. I koliko dugu autonomiju možeš da dobiješ. To je automatski sad taj deo. Jeste, znači nije baš onako proizvodno, ja hoću da stavim 10 kW baterije pa ću stavim 10 kW. Znači morate onoliko stavite baterije koliko invertor podržava i koje su kompatibilne sa tim invertorom. Reci mi, kad je postavljena solarna elektrana, se to lako integriše u postojeći sistem kuće, instalacija i toga? Tu niste imali nekih problema? Nisam imao problema zato što sam ja i dizajnirao kuću da ima lak pristup, što se kaže. Napravio sam i duple instalacije zbog hibridnog sistema, ali čak i da nisam to uradio, sam sistem se lako integriše u bilo koje instalacije u kući. Normalno ako su instalacije urađene po standardu. Da, dobro, kod tebe su bile nove instalacije. No, kod mene su nove instalacije, tako da nije bilo nikakvih problema. Da. Dobro, a reci mi, u celom tom procesu informisanja si sigurno gledao i opremu koju hoćeš da ugradiš. Kako si pravio izbor? Šta ti je bio neka osnovna vodilja u stvari? Tu sam se iskreno dosta oslonio na izvođača koga sam izabrao, jer sam u razgovoru sa njim otprilike došao do nekog optimalnog rešenja koje bi bilo zadovoljavajuće za mene. Izabrao sam se zbog tih nekih dodatnih funkcija koje mogu da povećaju efikasnost korišćenja solarne energije i kvaliteta donekle. To su mi bili glavni faktori za odabir, ali nisam imao unapred predefinisano želim tog proizvođača. Znači, to ti nije bilo? Nije mi bilo. Bitno mi je bilo da bude kvalitetan, da mi daje mogućnosti i da ima funkcije koje su meni bile potrebne. Jasno. A onda si se oslonio i na izvođača, ti pomogne u optimizaciji svega toga. Kako si izabrao izvođača? Ajde da vidimo i to prosto. Krenuo sam da okrećem telefone svuda i pitao sam za savete i otprilike našao sam izvođača koji je bio voljan da sa mnom porazgovara ozbiljno na tu temu, da dođe, da pogleda moj prostor, da sasluša moje potrebe i na osnovu toga da mi da neki predlog. Čak mi izvođač pomogao jer sam ja prvenstveno planirao da uradim i sistem za sanitarnu vodu preko solara, ali kad smo razgovarali koje su prednosti i mane svega toga i čak mi je predočio da postoje nove tehnologije, totalno sam se prebacio na fotonapon, tako da ja, na primjer, i sanitarnu vodu sada grejem preko fotonapona. Ali bi nam objasnio sad, zašto si odustao od zagrevanja vode posebno? Odustao sam iz razloga što je jako to teško dimenzionisati. Imamo letnji period, imamo zimski period. Ako to dimenzionišete za letnji period, neće vam biti dovoljno za zimu. Ako dimenzionišete to za zimski period, imat ćete problema leti. Zašto? Zato što kod sanitarne vode temperatura vode može da dođe do 1000 stepeni teoretski. Znači može da dođe do eksplozije samog sistema. Tako da ako vi dimenzionišete zimi taj sistem, stavite mnogo više tih ploča, doći će do pregrevanja. Onda morate da napravite dodatni sistem koji mora taj višak energije da negde odvede. To je sad super ako ljudi imaju bazen. Pa sprovedu sve to u bazen, pa im greje bazen i nikakav problem. A ljudi koji to nemaju moraju da imaju neke kalorifere koji će to da izduvavaju ili sve ostale. Tako da to dosta komplikovalo ceo sistem, malo i sa bezbednosti mi to nije odgovaralo. A svidelo mi se sugestije izvođača da postoji uređaj koji može po pitanju prioriteta, da ako ima višak energije, da taj višak energije se preusmeri u te uređaje koji će direktno preko fotonapona, preko električnih grejača da greje samu vodu u bojleru. Čak i kada to nije bilo potrebno, kad i to napuni, mogu da ide u baterije. Kad baterijima ne treba, može da ide u Elektromreže Srbije da dajemo. Ali pošto nemam baterije, to je izbačeno i direktno dajem državi, što se kaže, višak. Znači ti si u stvari elektrifikovao ceo proces umjesto da imaš posebno... Zato što koristim sunčanu energiju, fotonapona, gledao sam da svi moji potrošači maksimalno mogu da koriste tu energiju. Jer nije bilo logike da se grejem na gas kada proizvodim samu električnu energiju.
Da, apsolutno, to nema mnogo smisla. Dobro, koliko je potrebno vremena za postavljanje te solarne elektrane? Pa momci su postavili to za 1 dan. Za 1 dan? Tako brzo? Tako brzo. Došli su timovima, tim gore postavio ploče, dole su radili u toj nekoj, da nazovem, podstanici gde stoji invertor i sve povezali i pušteno u rad. Jesi ti u istom trenutku povezao toplotnu pumpu sa sistemom ili si to nešto naknadno radio? Kako to? Pa toplotnu pumpu nisam povezao na taj sistem direktno, zato zbog tehničkih ograničenja. Ipak toplotna pumpa je neki kompresor koji u trenutku kad počne da radi ima povuče jako veliku količinu struje što bi preopteretilo taj sistem. Tako da nije smeo direktno da bude, ali je povezano tako da kada počne toplotna pumpa da radi i kad se to stabilizuje, otprilike solarni sistem umanjuje potrebu koju toplotna pumpa vuče iz mreža. Jasno. A jedna od stvari koju smo i u prethodnoj epizodi podcasta utvrdili jeste da bude dobar raspored uređaja po fazama kako bi ujednačeno sa svih faza u što većoj meri se vukla struja koja se proizvodi za sopstvenu potrošnju pre nego što izađe. Jeste, ima dosta diskusije na tu temu. Iskreno, ja nisam primetio razliku. Ja nisam specijalno dizajnirao fazu po fazu. Nisam stavljao potrošače na različite faze i iskreno za ovih godinu dana nisam imao problem, niti sam primetio da mi neka faza previše opterećena, previše dajem negde drugde. Tako, čak sam i pitao tog proizvođača invertora da li je to imao nekog uticaja, oni su rekli da donekle i sam invertor i malo to radi. Sad, da li je to tačno ili nije tačno, ne mogu da tvrdim. Nisam uradio neku detaljnu studiju kod mene kući, ali nisam primetio da mi se potrošnja mnogo razlikuje na osnovu toga. Dobro, došli su momci, instalirali su solarnu elektranu, ti si dobio sve papire, završeno, pustili ste solarnu elektranu, kakav je bio osjećaj? Super. Ali nije se ništa čulo, jel da? Pa nije se ništa čulo. Kad pritisnete prekidač, svetlo si dalje uplali. Kada ugasite, ono se ugasi. Ono što sam donekle ja bio i svestan toga, nije solarna energija neki magični štapić, da sad možemo mi da trošimo kako mi želimo i da sad uključimo sve da šljašti na sve strane, onda će izgubiti nekako malo smisao sve toga. Ponašate se kao i što se preponašate i bit će sve u redu. Dobro, ali ipak neke promjene moraju da se naprave. Mislim, ne moraju, ali bilo bi zgodno da se naprave. Poželjno, tako je. Mislim, ja uvek kažem, solarna energija je način života. Sve radite kad ima najviše sunca, nekako i prirodno. Kad imate najviše sunca, imate i najviše energije u sebi da možete nešto da radite. Doduše, na našim prostorima se uvek govorilo, uključuj sve noću. Bila jeftinija struja, da bi uštedeli, svi smo ustajali u 12, 1 sat noću da bi uključili neke aparate, kada nije bilo onih tajmera, kao što sada. Sada je u suštini, uključi sve u podne. Koliko god možete, uključite, opteretite sistem u podne. Jer najeksploativnije vam je da malte ne potrošite sve ono što proizvedete. Da ne morate ništa da dajete EPS-u. Evo, hoćeš samo da nam kažeš i zašto, čisto da pojasnimo taj deo. To je povezano sve sa uredbom koja je doneta. Inicijalna uredba je napravljena po principu neto merenja, da se svi troškovi plaćaju na utrošenu energiju, znači onu razliku između proizvedene i utrošene energije. Ono što smo mi malo negativno iskusili posle prvih računa je da nama EPS naplaćuje svu preuzetu energiju. Da čisto približim to ljudima, solarna energija se proizvodi tako što kad imate sunce, naiđe oblak, naiđe kiša, naiđe nešto, vi nemate u tom trenutku proizvodnju. Ali čim se raziđu oblaci, vi opet krenete da proizvodite mnogo više nego što vi možete da potrošite. Bez obzira što sam ja u tom trenutku povukao struju, imao sam rezerve, meni će EPS to da naplati. Plastično rečeno, u jednom danu sam proizveo 10 kW, potrošio sam 5 kW. To bi značilo da ja sam u kreditu 5 kW. Ali zbog samog načina proizvodnje struje ja sam morao da povučem iz sistema 2 kW. Oni će mi naplatiti tih 2 kW.
I to je ono nešto što smo mi neprijatno bili iznenađeni kao prozjumeri, jer nismo računali na to. I ta stavka, ma koliko možda to izgledalo na nekim računima malo, ipak utiče u period otplate same investicije što smo pričali na početku. Da. Pa dobro, upravo je zato negdje bitno razumeti da je ta mala promjena navika u stvari ključna kako bi se što više energije proizvedene odmah potrošilo, kako ne bi postala predmet obračuna. Mislim da ne morate da što manje povlačite energije iz mreža. Što manje povlačite energije iz mreže, manje ćete platiti račun. Da, videli smo se neki ljudi malo bune oko toga, kao sad ja treba da menjam navike, ali promjena navika ponekad i nije toliko loša. Nama nije toliko predstavljalo problem, zato što smo mi najaktivniji u toku dana. Prođem, uključim, ne moram ustajem noću, stavljam, mora malo da se pazi, ali meni lično i mom domaćinstvu nije to predstavljalo problem. Dobro, ali danas u principu svi uređaji manje više mogu već da se programiraju kada, mislim, od veš mašina, sudo mašina i tako dalje. Sve sad ima i na wirelessu i na mobilnom telefonu ako neko hoće. Jeste, pa evo ti si spomenuo dok smo pričali pre nego što smo počeli razgovor da si kupio i usisivač koji usisava u toku dana kada nema nikoga, sam se aktivira, sam se... Tako je. Pa koristim, ja sam iz IT-a, što se kaže, volim tehnologiju, tako da koristim tehnologiju u najširem mogućem spektru. Jasno. A reci mi, u ovih prvih godinu dana jesi imao neke tehničke smetnje, kvarove, se desilo nešto neplanirano? Ništa se nije desilo, nisam imao nikakav problem. Kontaktirao sam izvođača par puta, čisto da mi objasni neki način rada na koji sam primetio da mi nešto nije bilo logično, ali to nije bilo povezano za nikakav kvar. Da, nego prosto tehnički. To je tehnički, samo da se bolje malo upoznam sa sistemom, kako on reaguje, šta treba da radi, ipak je to neka tehnologija koja je dosta kompleksna unutra u samom tom invertoru. Dobro, recimo prošle godinu dana, sad kao imaš neki uvid i u svoju potrošnju i u proizvodnju, si planirao da proširuješ možda elektranu? Imam planove da je proširim do maksimalnog kapaciteta invertora. To jeste 5 kW invertor, on ne može da da više od 5 kW snage u nijednom trenutku. Ali želim da pojačam snagu panela, da bi nekako resilient ili otpornost tog invertora na promene atmosfere ili nema dovoljno svetla ili ostalo, da bi mi uvijek davalo neku optimalnu količinu energije. Do 5 kW, tako da kažem. A invertor ti je znači ograničen na 5 kW? Da, invertor ograničava koliko vi snage možete da dobijete maksimalno u svakom trenutku. Da, u prethodnoj epizodi smo pričali sa Brankom baš o tome, o proširenju sistema i njegova ideja je kada su ograničeni invertori da se dodaje još jedan invertor, set panela, a ako ti je veći invertor onda se samo dodaju paneli, tako da to su neke dve opcije za proširenje. Jedino što još nismo čuli da je neko proširivao do sada solarnu elektranu. Taj početni, što se kaže, udarac početnih prozjumera, ja mislim da je dosta ljudi onako malo overdimenzionisalo svoj sistem, jer su očekivali da sa time totalno pokriju svoje potrebe električne energije po pitanju grejanja zimi. Nisu računali na promenu obračuna i oslanjali su se u suštini na neto merenje. I to je dosta ovako malo dovelo do frustracije ljudi. Da. Sad kad si spomenuo grejanje, kakva je razlika u proizvodnji leti i zimi? Mislim, sigurno postoji velika razlika, ali ajde da kažemo kakva je proizvodnja zimi? Ajde prvo krenemo od toga. Pa ovako, dosta je tu sa zabluda da ima veze zbog godišnjeg doba, indirektno da. Ali da bi radila solarna elektrana vama treba sunce. Sunce postoji i zimi. Jedina je razlika što zimi imamo manje sunčanih dana, više tmurnije, više oblaka i što je najbitnije, dan traje kraće u odnosu na leto kada dan traje duže. I to je ta neka razlika koja se javlja u proizvodnji električne energije. Naprimjer, ja sam prosečno sada zimi proizvodio od 250 do čak 400 kW mesečno, proseku, zimski period. Imali smo sreće, bila je blaga zima, bila je sunčana, nije bilo padavina, pa je moglo. Ono što generalno kažu svi, otprilike to je 30% kapaciteta koliko proizvedete leti. Ja mislim da se i uklapamo. Jel korespondira to sa tu smo negdje statistikom? Da.
Dobro, ajde se vratimo onda na leto. Je se dešava da se pregrevaju paneli? Da li pada njihova efikasnost tada? Jesi primetio nešto na tu temu? Pa sad nisam imao mogućnost da to izmerim. Pod nekim tehničkim podacima, da, kad je preterano vruće, neka efikasnost padne. Ali to su neki procenti koji mislim da ne bi mogli da se osete na našim sistemima. Možda ako su to sistemi preko megavata ili nešto, da neko može stvarno da vidi neku ozbiljnu razliku. Sada ne mogu da kažem kada već sistem bude star, možda 20 godina ili nešto, da li će to skombinovano se osetiti. Ali trenutno ja lično nisam mogao da izmerim to ili da iskusim to. Da, to su neka stvari o kojima se često priča, ali mi kod nas prosto nismo imali prakse da bismo saznali, zato te i pitam prosto da li... Na veličinu naše solarne elektrane mislim da su to zanemarljivi iznosi. Da. Dobro, sad prelazimo na jedan zanimljiv deo. Ti si pored solarne elektrane u sistem stavio i toplotnu pumpu. Ajde sad mi prvo reci zašto si odlučio za toplotnu pumpu. Pa toplotna pumpa je nekako tehnološki sada najefikasniji vid grejanja na električnu struju. Kao što sam i pre rekao, ako proizvodim električnu struju, gledat ću da optimizujem sve svoje potrebe, da se izvršavaju na struju. Mogao sam da stavim uljani radijatore i da povežem na struju, a to mi ne bi bilo efikasno. Toplotna pumpa kaže za 1 kW uložene električne energije vi dobijete 4 kW neke toplotne energije. Tako da mi je to bio neki inicijalna kapisla da idem na toplotnu pumpu. Jasno. Toplotnu pumpu koristiš i za grejanje i za hlađenje? Da. Ima tu mogućnost. Ista pumpa? Mislim, to je jedna pumpa? Jedna pumpa isto, da. Mislim, doduše tu isto važi kako ste instalaciju po kući uradili. Ja sam lično uradio zidno grejanje. Kod zidnog grejanja, znači, ima mogućnost da imam i hlađenje i grejanje. I na podnom grejanju može da se radi hlađenje, ali malo nezgodno da hodate po hladnom podu. To je jedina prepreka, jel? Pa, da, tako da kažem. A kako se toplotna pumpa uklapa sa solarnom elektranom? Ajde, pogotovo leti kada ima dosta... Super se uklapa. Kao što sam rekao, ne možete direktno da vežete na solarnu elektranu zbog tog nekog motora, kompresora, ali kad imate solarnu elektranu i, na primjer, moja pumpa je ceo sistem zajedno sa, pošto je voda sistem, sa pumpama za vodu, sa toplotnom pumpom troši 5 kW. Moj sistem je 5 kW. Znači ona kad se uključi, taj inicijalni udarac povučem iz mreže, ali odmah sledećeg sekunda solarna energija preuzima i smanjuje mi količinu struje koju ja vučem iz same mreže. Tako da za minut u nekom sunčanom, čak sam i testirao zimi kad je bio baš sunčan dan, meni je sistem dao 4,8 kW električne energije, ja sam u tom trenutku sa grejanjem trošio negde 5,5 kW. Znači, to je praktično nekih 90%. 90% toga što sam ja dizajnirao. Da. Dobro, ali spomenuo si da dolaziš iz IT-a, da voliš da imaš tako te opcije, neke razne i tako dalje. Mi znamo da si ti otišao korak dalje kada si pripremao svoj sistem sa toplotnom pumpom, da bi ga učinio još efikasnijim. A hoćeš nam kažeš šta si uradio? Pa da, generalno, kad se pravi energetski efikasna kuća, svaka ušteda koju uradite donekle neki mali pomak. Išao sam logikom, ako ja uradim dosta tih nekih malih pomaka, na kraju kad se sve to sabere, doći će se do veće uštede. Ono što sam ja implementirao dodatno, su dosta ljudi i ne razmišljaju, da sam omekšao vodu u kući, u celokupnoj kući, i napunio sam instalacije sa omekšanom vodom. Omekšana voda, prvo, pumpama je mnogo lakše da vrte tu vodu u instalaciji. Razmena toplotne energije mnogo lakše ide u omekšane vodi nego u tvrdoj vodi. Imao sam dodatne pogodnosti što više ne koristim hemiju za pranje i čišćenje kamenca u svim predelima kuće koje su u dodiru sa vodom. Tako da sve to kad se stavi na papir, sva ušteda, Boga mi, na kraju meseca nije tako zanemarljivo. Znači efikasnost pre svega.
Tako sam orijentisan. Pokušavam da napravim onako pasivan sistem, da što manje trošim električne energije, a da nema veliki impakt na način mog života i kvalitet mog života. Jasno. A možda bi čak i unapredio način svog života, da li si razmišljao da nabaviš električni auto? Razmišljao sam, to je neki moj sledeći korak, ali trenutno mislim da ekonomski neisplativo da se trenutno nabavi električni automobil. Da, naš jedan prijatelj iz Slovenije koji isto ima solarnu elektranu, on je kupio električni automobil i izračunao je da sa njim samo decu vozi na one vanškolske aktivnosti. Kaže, ja pređem svaki dan po 100 km, meni je ušteda 3.500 evra godišnje. Jeste, tako je, ali oni imaju jako velike subvencije za kupovinu električnih automobila. Imaju dosta bolju razvijenu mrežu punjenja i svega ostalog, tako da sve te stvari treba uzeti u obzir kad se nešto kupuje i normalno period isplativosti. Čak i u ovim trenucima, ako može ovde kod nas da se uzme električni automobil da vam se isplati za 5-6 godina, bilo bi to u redu. Ali trenutno, za bilo kakav porodični električni automobil vi morate da izdvojite programi ozbiljnu investiciju. Ne može svako domaćinstvo to sebi da priušti, gde čovjek mora da bira koju će prvu investiciju da uradi. Da li će prvo da uradi izolaciju, da zameni stolariju, da kupi toplotnu pumpu ili da investira u solarnu energiju. Sve je to nekako deo celog sistema. Ne može da se gleda pojedinačno. Tako je. Ne može se staviti solarnu energiju na neizolovanu kuću. Stavite toplotnu pumpu na neizolovanu kuću, bacili ste pare. Upravo. Ona će imati mnogo veću potrošnju nego što ste imali klasično grejanje sa drvima ili ugljem. Jeste, pa zbog toga energetsku efikasnost i nazivaju prva energija, u stvari. I jako je važno da se krene od toga negde. I mi u našim razgovorima uvek preporučujemo ljudima prva energetska efikasnost, pa onda sve ostalo. Jer ako smanjimo potrebu za energijom, onda će sve ostalo vam je svaka sledeća investicija mnogo manja. Ne morate da dimenzionišete toliko da bi imali neki benefit. Da. Dobro, a kada ste postavili elektranu na kuću i to su dolazile komšije da vide šta ti to radiš, kako što funkcioniše? Jeste. Uvek kod nas ima tako dodatnih pitanja, ali meni je to bilo drago. Čak su se dosta njih i interesovali, tražili su savete, interesovali su kako sam ja to uvezao, ali najbitnije mi je pitanje bilo koliko sam ja uštedeo. Nažalost, tada nisam mogao da im dam tu informaciju, ali već sada mogu da dam neke procene. Tako, na primjer, lično, moje mišljenje je pri trenutnom stvaru, ako gledamo samo ekonomski opravdavost te investicije, ljudi koji troše ispod 1,3 megavata struje, im se možda i ne isplati da ulaze u ovaj sistem. Ako ste u crvenoj zoni ili gornjoj plavoj zoni potrošili električnu energiju, vama se 100% isplati da idete na solarnu energiju. I da samu solarnu elektranu ne predimenzionišete, nego gledate da vam smanji barem da vam dođete na zelenu zonu. I po meni to je trenutno najbolji odnos koliko investirate i šta dobijete. Da, znači što veća potrošnja, to je isplativije. Oni koji su u crvenoj zoni, oni će isplatiti to nevjerovatno brzo. A da li je neko od komšija, pored tebe, poveden tvojim primjerom, odlučio da postane konzumer? Nisam još video, ali par komšija su se raspitivali, da. Jesu. Znači, postoji interesovanje? Postoji veliko interesovanje. Ono što moram da kažem, ja promovišem sunčanu energiju, ali nekako ljudi su postali sad malo više rezervisani na osnovu toga jer su vidjeli neke negativne iskustva drugih prozjumera koji su prouzrokovani uredbom gde se sada radi na preuzetu, a ne na neto električnu energiju. Pa to negde i jeste moje sledeće pitanje. Da li te prvi račun za struju razočarao kada je stigao? Prvi prozjumerski račun. Što su ti bile glavne zamerke? Pa jeste, mislim. Generalno ja sam očekivao leti da ću da plaćam samo onaj deo koji je administrativne prirode. Znači, održavanje sistema, televizijsku taksu i to je to. Jer leti vi proizvodite nenormalnu količinu energije. I nije mi bilo logično da će meni računi biti po 3000 dinara. Gde sam ja
na mjesec dana imao višak proizvedene energije skoro 500-600 kW. I onda mi to nije bilo logično. Dodekle sam se obradovao uštedom u zimskom periodu. Nije bilo onako kako se nadao iz istog razloga. Jer kad sad pogledate račun, vi imate jedan segment koji piše utrošena energija, ispod njega ide segment koji piše preuzeta energija. U suštini, svi mi smo računali da taj segment preuzete energije uopšte neće biti. A to je najveći udar na cenu koju mi imamo. Bez obzira što mi proizvodimo mnogo više, imamo mnogo više kredita kod EPS-a nego što trošimo. Ja sam lično na kraju obračunskog perioda državi poklonio 3,2 MW. I nije mi žao što sam to dao. I volio bi da opet imam mogućnost da to dam. Ali nekako sam očekivao da će neko imati razumevanje i da će neke moje očekivanje i moje potrebe razumeti da želim samo da uštedim svoj porodici, ne da se bavim komercijalnom prodajom struje, nego da svoje račune svedem na minimalni mogući iznos. Dobro, kroz institut kupac-proizvođač komercijalna prodaja i nije omogućeno, tako da i to davanje viškova i to je u principu okej, ali bi bilo super da postoji. Ja mislim da, razgovarao sam se jako puno prozumere, mislim da niko nije rekao ništa loše u odnosu za to davanje struje, dok god oni imaju neku računicu zašto to daju. Da. Kada bi si obračun bio malo pravedniji, niko ne bi spominjao viškove kao problem. Da bi trebalo to pogledati, da niko u ovom trenutku ne bi imao ništa loše. Znači, svi su na dobitku. I EPS, i država, i prozumer, svi su na dobitku. Da se to masovi, da mi imamo 20, 50, da Bog, i 100.000 prozumera, pa da razmislimo šta to može da povuče negativno. Ja nisam iz energetike, nisam iz te struke, ovako amaterski malo čitam, ali ja ne mislim da nas 1000 fizičkih prozumera, nekomercijalne, možemo da imamo tako negativan uticaj na elektroenergetski sistem Srbije. Pa da, rekao bi čovjek da je 0,2% u stvari ukupan kapacitet prozumera u odnosu na ceo elektroenergetski sistem i to je čak i na nivou statističke greške jako malo i pogotovo ako uzmemo u obzir da naš elektrodistributivni sistem ima nešto preko 11% gubitaka. Postavlja se zaista pitanje da li treba nastaviti sa limitiranjem prozumera ili treba to pogurati što više. Imali smo situaciju na samom početku sa obračunom PDV-a, kao što si rekao, da je išlo na celokupno preuzetu struju. Tako je. Mi smo zajedno učestvovali na tim sastancima sa Ministarstvom i rudarstva i energetike i posle toga Ministarstvo finansija. Zakon o PDV-u je promenjen u korist kupaca proizvođača, prebačeno je obračun PDV-a na tu neto razliku. A recimo, kako je tebi delovao tok tih razgovora? Teško. Mislim, svi mi nikako nismo uspeli da shvatimo zašto je to toliko teško i zašto je to toliko problematično da se promeni. Nismo usko stručno vezani u materiju, ali nekom logikom nije nam bilo jasno zašto je to toliko rigidno i striktno. U nekom razgovoru nismo uspeli da dobijemo neki odgovor da nam kažu zašto konkretno je to. Da bi mi mogli nekako konstruktivno da imamo neku diskusiju, da nađemo neko rešenje. Dosta je tu bilo i zakonskih ograničenja. Mislim da u našim zakonima nije prepoznato da se radi roba novčana razmena između države i fizičkog lica. To je prepoznato samo u jednom smeru, ne u drugom smeru. To je malo sada i promenjeno sa tim PDV-om, ali ima tu jako puno. Nisu akcize su ostale, još drugi neki ta preuzeta energija, zašto? Nije nam bilo jasno. S druge strane, opet videli smo i od nekih ljudi tamo da postoji volja da se to promeni. Ne mogu da kažem da je sve bilo negativno. Znači, iz celog tog nekog razgovora se rodilo ta ideja i našla se rešenje da se ukine taj PDV. Tako da bi voleli da opet ti neki radni sastanci zažive i da opet imamo neku diskusiju između prozumera, naglašavam fizičkih prozumera, ne komercijalno orijentisanih,
da pričamo i da nađemo neko rješenje kako to može da se promoviše. Pa dao Bog, ako nas bude 20.000 i ako to postane nešto ozbiljnije, ja mislim da se niko neće buniti da se to malo i koriguje ili bilo šta da bi se zaštitio elektroenergetski sistem Srbije. Da, pa dobro, mislim da nikome ne ide u korist da elektroenergetski sistem ne funkcioniše, jer svi zavisimo od njega u krajnjoj liniji. Apsolvirali smo i to da kada nema struje u sistemu i solarne elektrane ne rade, tako da svakome to ide na ruku. A da li misliš da na nivou države postoji razumevanje za prozjumere i njihov značaj uopšte, mislim, u učešću u celom tom elektroenergetskom sistemu? Evo sada smo imali situaciju oko izmena i dopuna zakona o korišćenju obnovljivih izvora energije, gde su uvedeni limiti za domaćinstva na 10,8 kW i za privredu od 1. jula sledeće godine na 150 kW. Da li to ide u dobrom pravcu? Kako se tebi to čini? Ja mislim da je najteže početi. Mi smo počeli nešto. I to što smo počeli, počela i država isto. Tako da smo taj neki najteži korak pregrmeli. To je pozitivno. I sad treba da radimo svi zajedno da se to razvija i da učimo i da prilagođavamo. Mislim da na početku u promociji nekih novih tehnologija bilo kakvo ograničavanja možda nisu dobra. Ne bi se sada skoncentrisao na komercionalne proizvođače. Ja mislim da je to totalno neka druga stvar i mislim da to treba da se rešava na komercijalnom nivou, uslovi, šta treba i kako. Po pitanju fizičkih lica, znači ne komercionalnih proizvođača, mislim da ta ograničenja su štetna. Nekomercijalni proizvođači, nema puno ljudi koji mogu da investiraju u jako velike solarne elektrane koje mogu da poremete taj energetski sistem. Mislim, nije ni to ni jeftina investicija. Znači, sad ne znam, procena po kilovatu neke instalacije, to je negde 1.500 evra, 1.400-1.300 evra po kilovatu instalacije. Koliko ima domaćinstva koji mogu 20-30 hiljada evra da investiraju u solarne energije? Mi ovde govorimo o masovnosti nečega. Većina ljudi će investirati do 5 kilovata, 7 kilovata, neki će ići možda na maksimum. Ali treba s te strane gledati. Znači, zakon velikih brojeva. Pa da, upravo to, mislim, nam je to isto jako loše zvučalo kao poruka koja se šalje. Ja verujem da tu postoje neke zakonitosti koje moraju da se poštuju. Ali mislim da za svaki početak, za tih 0,2-3%, mi nismo veliki uticaj, nemamo veliki uticaj na taj sistem. Dok se mi omasovimo, ja mislim da je to perfektno razdoblje da svi radimo na poboljšanju našeg elektroenergetskog sistema, na pravljanje novih pravila, novih principa na kojima mi možemo da radimo i kad se sve to bude poklopilo, čak i kad se omasovimo, imat ćemo mehanizme kako to da kontrolišemo. Pa sa razvojem sistema će se i uspostaviti da fleksibilnost. Ako se mi ograničavamo na početku, znači sećemo tu neki trend rasta, sve će biti manje i manje volje da se ceo taj elektroenergetski sistem osavremeni. To jeste tačno. Znači, misliš da ti limiti i sve to nam ne čini dobro? Za promociju cele priče? Po uredbi koju smo svi mi čekali, mislim da stoji da je najveći sistem 10,8 kW, ako se ne varam. Ne, po uredbi je bilo do snage, odobrane snage, što je za domaćinstva bilo... Svako domaćinstvo piše, to je to. Jeste, ali za domaćinstva je negde najviše to 17,25 kW. To je generalno mislim, jako malo. A sistem od 17,5 kW, boga mi, košta dosta. Pa 17 puta 1200-300... Jako puno košta. Ne verujem da većina građana Srbije može da u ovom trenutku investira toliku količinu sredstava u taj sistem. I ne trošimo svi mi, nismo svi mi u crvenoj zoni. Pa da, pa upravo to mislim. Znači, treba to onako gledati. Za fizičko lice, tu neku uredbu koju smo imali, koja je to doneto, mislim da je okej. Mislim, ne ograničava puno. A dodatno smanjivanje na 5-6 kW, ja mislim da je to da će dosta ovako uticati. Da, inicijalni predlog je bio na 6,9 da se smanji, što
vi ćete smanjiti na 6,9, ali ne postoji invertor od 6,9. Imate invertor od 5, sljedeći je 7, znači automatski ste vi ograničeni na 5. Ili 7, ako to je pogledaju opet kroz siva prste. zona, kako će da gledaju tip 0,1. Jeste, da. Dobro. Ove zime nismo imali previše snage, sam si rekao. Imamo sredano vreme uprljavu kišu. Šta se dešava sa panelima kad se zaprljaju, kad padne sneg? Šta si ti radio, kako si se našao? Ja generalno nisam čistio. Imali smo dosta kiše i dosta jakih pljuskova da se to očistilo samo. I generalno moj krov je napravljen tako da bude idealno nagnut za solarne panele. Tako da sam iz te strane malo vodio računa o tome, ali generalno planiram da posle određenog vremena unajmim ljude koji će otići na krov i možda malo prebrisati te solarne panele. Ako primetim da neka moja prosječna proizvodnja po sunčanom danu krene da pada značajnije. Jasno. A recimo si bio zabrinut zbog olujnih vetrova ili grada? Pa bio sam malo zabrinut za grad, mada su mi objasnili da je to ojačano staklo, da neće to tako lako da pukne i ostalo, ali kažu sve je moguće. Je li bilo grada? Pa bilo je nekog grada sitnijeg i nisam imao nikakvu havariju po pitanju solarnih panela. Dobro, to je okej. Reci mi, gdje si možda osigurao elektranu? Nisam. Ne. Nisam osigurao. Čuo sam dosta ljudi da priča o tome, da bi išla u tom smislu. Ja još onako procenjujem tu situaciju. Sad evo, prošlo je godinu dana i kada sad onako pogledaš unazad od toga kao evo sad ćemo da krenemo u to, pa do trenutka da su krenuli prvi kilovati da izlazi iz elektrane, šta ti je negde bio najveći izazov u celoj priči? Da implementiram solarnu elektranu. Jer kad se implementira solarna elektrana, posle toga vi nemate šta da radite tu. A ako hoćete, možete samo u aplikaciju da gledate koliko troši, koliki su pikovi, ako vas to interesuje. Ali vi nemate nikakvog dodira sa tim sistemom. Maltene možete i da zaboravite da on tu postoji. Znači, najveći izazov je bilo sama instalacija i dobijanje, u suštini, dobijanje te dozvole da možete da pustite tu elektranu u rad. A reci mi sad da si spomenuo, kako pratiš potrošnju i proizvodnju električne energije? Dobro pitanje. Dosta ljudi to nije implementiralo. Postoji jedan uređaj koji se zove smart meter. On se stavlja na ulaz, gde vam struja ulazi odmah posle sata, vaš električnog sata. I taj uređaj ima mogućnost da detaljno beleži koliko struje ulazi unutra, koliko vi dajete struje. I u suštini ta aplikacija koju ja govorim, ona je vezana sa tim smart meterom i preko toga mogu detaljno da vidim po danu koliko sam potrošio, po satu koliko sam potrošio, po mesecu, po godini, koliko sam proizveo, koliko sam konzumirao svoje sopstvene energije. Pošto imam više potrošača koji koriste solarnu energiju, koji potrošač je koliko solarne energije iskoristio. Tako da mogu da vidim efikasnost mog sistema. Doduše, može i to da se vidi u nekom ograničenom formi na samom inverteru, ali ne možete da vidite te detalje. Tako da je to moja topla preporuka za sve, a donekle i taj smart meter ima mogućnost, ako želite, možete i da blokirate da ne želite da date struju u mrežu. Jasno. I sve to sa o čemu si ti pričao, to je jedna aplikacija na telefonu, znači... Android aplikacija, može i web browserom da se pristupi, znači nikakav nije problem. Da, znači to možeš da pratiš od bilo gde u svetu, da. A toplotnu pumpu da li možeš da kontrolišeš? Naravno da mogu. Pa dobro, ali upravo to i jeste ono što je dobro u stvari u celoj ovoj priči. Pa imate kontrolu kad vam je potrebno, odete na odmor, isključite dan pre nego što se vratite, uključite da se opet da radi i tako da nemate problema. Pustite usisivač da usisa. Dobro. I kakav je tvoj generalni utisak sad nakon godinu dana? Si onako zadovoljan? Ja sam lično zadovoljan. Jer sam ja, što se kaže, entuzijasta i ja bi to uradio bez obzira da li je ovo država implementirala ili nije. Ja sam zagovornik te energije i neke nezavisnosti i sigurnosti po pitanju svega toga. I ja sam zadovoljan koliko su se moji računi
koliko moji računi iznose zimi za grejanje, a koliko su mogli da budu za tu kvadraturu koju sam ja uradio. Tako, da li može bolje? Mislim da može bolje, bar u ovom trenutku kada neka promocija svega ovog treba da se desi i da se omasovi. A reci mi, jesi računao otprilike koliko ti je ušteda u računu za struju? Mislim, u procentima. Leti nije toliko velika, ali zimi je otprilike 50%. Da imam uštede. Da imam uštete, možda čak i više nekada. Dosta zavisi od vremenskih uslova. Sad imali smo ovu zimu gde smo radili taj neki godinu dana koja je bila dosta blaga. Tako da neko grejanje nije bilo potrebno često da se greje, pa nije bilo toliko velike računala. Mislim da kad bi bila malo oštrija zima, da bi bilo to poprilična ušteda, pogotovo što je moje grejanje zasnovano na električnoj energiji. Znači, najveći račun, mogu da kažem, za zimi mi je bio 7.000 dinara. Da nisam imao solarnu energiju i neki kredit kod EPS-a, ja mislim da bi bio oko 15-16.000. A da li bi uradio nešto drugačije u odnosu na postojeći sistem, na osnovu sadašnjeg iskustva? Lično, ja mislim da sam dobro dimenzionisao i da sam imao sreće da ove promene nisu mnogo uticale na mene. Nisam predimenzionisao sistem na početku. Mislim da je to bilo ovako dobra odluka sa moje strane, možda nisam planirao tako ispalo. Znam ljudi koji su malo predimenzionisale sisteme, tako da nisu dobili neku veliku uštedu za ono što su uložili. Da, pričao si sa drugim prozumerima, kakvi su njihovi utisci? Mislim, ti si nekako organizovao svoj sistem na jedan prilično efikasan način, ali znamo da nije generalno slučaj. Pa nije generalno, znam prozumere koji su trošili jako puno struje. Čak i neke poljoprivredna gazdinstva i ostali. I pošto su oni trošili dosta struje zbog svoje proizvodnje i ostalo, oni su imali nenormalne uštede, oni su bili prezadovoljni. Ali takođe imao sam prilike da pričam sa prozumere koji su investirali dosta i nekako taj nivo uštede im od 1.000 do 2 dinara nije im opravdavao toliku investiciju koju su radili u solarnu energiju. Pa su bili malo i frustrirani, nezadovoljni i ostalo. Tako da, ali mislim da postoji veća količina ljudi koji su, kažem, donekle zadovoljni. Ali svi oni bi volili da država ima više razumevanja i elektrodistribucije i da stvarno primenimo to neto merenje za prozumere. Mislim da će to doneti dosta benefita svima. Pa jeste, mislim sad kad pogledamo, tu ima 1000 domaćinstava, to je veliki broj već megavata instalisane snage, svi ti građani su uložili, priličan broj njih je uložio sopstvena sredstva, dakle nisu uzeli subvencije, vi na početku niste ni imali pristup subvencijama i jako veliki broj domaćinstava je uložio novac, to se meri milionima evra. Mislim, i građani su investitori u naš elektroenergetski sistem i treba ih podržati u tom smislu. Pa to je ono, nekako moje lično mišljenje, mislim da su svi na dobitku. Prvo, država će povećati zadovoljstvo svojih građana, država će dobiti mehanizam da taj neki višak svoje proizvodnje preusmeri na razvoj privrede i na investiciju privrede. Ako i dođe do nekih restrikcija, opet će otpornost tog sistema biti veći. Građani kao građani, em što će pokriti svoju proizvodnju, malo će doprineti državi. Sad je to, kažemo, sa neke strane diskutabilno koliko, šta, koji su to problemi, ali mislim da imamo opet neke pametne ljude koji će vidjeti kako to da iskoriste na najbolji mogući način. Ovo je sad onako, ti si stvarno ispričao onako sve i što si uradio i kako si uradio i kako je to teklo i koliko si zadovoljan. Ajde na kraju, umesto zaključka, da mi kažeš, kad sve to sagledamo, da li bi ti građanima preporučio postavljanje solarne elektrane na krov? Ja bih definitivno preporučio postavljanje solarne elektrane, ali pravim redosledom. Znači, solarna elektrana je deo energetski efikasnog sistema. Izolujte kuću prvo. Smanjite potrošnju vaše energije. Investirajte u solarnu elektranu i vidjet ćete prave benefite. Možda to ne možete da uradite odjedanput. Ja sam ovo uvodio 10 godina.
izolovao kuću upravo ovako, onako stavio. Ali kada sve to uradite nekim pravilnim redosledom, imat ćete benefit i vidjet ćete stvarno taj benefit. I dimenzionišite svoj sistem pametno. Nemojte da gledate neke pakete na internetu, nego znajte šta vi trošite, koje su vaše potrebe. I na osnovu vaših potreba instalirajte sistem. Ono što sam ja, na primjer, nisam zagovornik što određeni broj prodavaca, možda je sad to uslovljeno i od strane države, nekako pravi neke pakete. 5 kW, 6, 10, 15, ovo ono. Po meni je solarni sistem za svako domaćinstvo za sebe. Znači, pravi se specifično i kroji se specifično za potrebe tog domaćinstva. Možda to može da se generalizuje i skupi u neki prosek, pa da se zna orijentaciono, ali ja mislim da tako treba pristupiti svakoj solarnoj elektrani u domaćinstvu. Znači, svaka porodična kuća je priča za sebe i shodno tome... Svako ima drugačije navike, potrebe, ne radimo svi isto. Možda će nekome teško biti da pređe sa noćnog načina na dnevni način. Svi smo mi drugačiji. Prilagodite solarnu elektranu vašim potrebama, u stvari vašoj potrošnji. Vi znate kada najviše trošite, znate koje su vam potrebe, znate kako se grejete, od nekog se greje na gas, a ne želi da pređe na struju, ne treba mu velika elektrana. Za sada, pri ovome, opet što sam rekao, moj savjet je dizajnirajte elektranu, ne da pokrije celu vašu potrošnju, dizajnirajte tako da dođete u zelenu zonu ili nisku plavu zonu. Imaćete najbolji odnos koliko ste investirali i šta dobijete za to. A lako posle možete da dogradite sistem, kao što ste rekli, pričali ste sa osobom koji to implementira, znači to je veoma lako nadograditi. Kako vreme ide, pojavljavat će se i novi sistemi, mnogo efikasniji sistemi, jači sistemi, tako da sigurno nećete ništa izgubiti sa time. Super. Miloše, hvala ti puno što si izdvojio vreme danas da razgovaramo i meni je zaista bilo zadovoljstvo. Nadam se da će i ljudima koji gledaju i slušaju ovaj podcast takođe naći gomilu zanimljivih informacija među svim ovim što si rekao. Većinu informacija koja je vezana za izgradnju solarnih elektrana možete pronaći u publikaciji Kako postati kupac-proizvođač, koju je pripremio Centar za unapređenje životne sredine, a link ka toj publikaciji se nalazi u opisu. Hvala vam što ste pogledali još jednu epizodu podcasta Elektrifikacija, a mi se vidimo u sledećoj epizodi.